Dobro jutro. Dobro jutro. Prelazimo vi i ja ovde i vi me zovete i šta ste mi rekli? Rekao sam da se ovo čisti, ovoga nigde nema. Sramota. Da, baš tako. A pogledajte, Gradašnička reka ima dole kamen, ima postolje, da tako kažem. Ima sve i to samo da se očisti, ništa drugo. I tu živite blizu. E, hvala lepo. Ajde, pozdrav. Hvala vam lepo. Sramota i svašta bacaju.